U novom delu Imanja u Šimanovcima, voditelj Darko Tanasijević razgovarao je sa Aneli Ahmić o svemu što se dešava u njenom turbulentnom odnosu sa Lukom Vujovićem. Emocije su bile jake, ali stav Aneli jasan. Prema njenim rečima, za sada nema nade za pomirenje. Prvi put nakon raskida zaista je stavila tačku i nije poklekla. Iako priznaje da i dalje gaji emocije prema Luki, ističe da je razočarana i besna. Da bi do pomirenja uopšte moglo da dođe, Luka bi morao potpuno da se promeni, da pokaže istinsku želju, ali i konkretno ponašanje koje to potvrđuje. Darko je pokušao da ublaži situaciju, sugerišući da možda i Luka ima svoje razloge i da je verovatno i sam povređen. Međutim, Aneli je bila jasna. On, prema njenim rečima, ne pokazuje ni trunku inicijative da razgovara, da se pokaje ili da se bori za njih. Tvrdi da se svakodnevno bori sama, čak i sa drugim ukućanima, dok Luka to posmatra sa strane i optužuje je da glumi žrtvu. Zbog svega toga sve više, kako kaže, osjeća gađenje. Iako bi volela da sve zaborave i zajedno izađu iz realitija, ne vidi svetlu tačku u njihovoj budućnosti. Na pitanje da li se nešto može promeniti u narednim danima, odgovorila je odlučno ne. Nije stvar u emocijama, jer ih ima, već u tome što više ne vidi nikakav prostor za poverenje i novu šansu. Tema se zatim prebacila na odnos Anđele i Gastoza. Aneli tvrdi da tu nema nikakve strasti ni stvarne povezanosti. Sve deluje prazno i lažno, pogotovo od trenutka kada su prestala da stižu podržavajuće pitanja od publike. Za kraj, komentarisala je i promenu ponašanja Anđele. Odbijala je čokoladice, a sada kuva kafe. Sve to, kaže Aneli, samo da bi izgledalo da daje isto koliko i dobije. Jasno je. U Beloj kući ništa nije onako kako izgleda. A istina, kako kaže Aneli, uvek izađe na videlo.